Mislim da imamo našu Milicu Jovanović iz Vranja koja nam se javlja sa pijace i donosi nam nove informacije o cenama, dakle popularni pijačni barometar. Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Violeta, dobro jutro gostima i svim našim gledalcima. Mi se nalazimo na pijaci Bujkovski most, inače onoj koju najčešće posećujemo, i razgovarat ćemo sa Veličković Milankom, koja je došla ovde iz sela Ćukovac. Vidjet ćemo kakva je situacija ukoliko govorimo o cenama, kao što si rekla, to je ono što nas najviše interesuje, ali i neke druge značajne podatke, naravno, iznećemo sada. Milanka, najpre hvala što govorite za naš program. Dobro, kako da vam kažem, došla sam na pijacu da prodajem paradajz, papriku, ovaj, ide pijac, paradajz kreće se 150 dinara, paprika ova mala sitna kreće se 100 dinara, Boston 50, to se sve do 10 sati, to se sve proda, idem kući, pa berem, sutra vam pa dođem i tako miko. Znači, u proseku se cene povrća na vašoj tezgi kreću oko 100 dinara za kilogram? 100 dinara se kreću sve. I krastavice i sve. Da. Da li ste vi sada izneli sve što imate u vašoj proizvodnji? Da kažemo da je ovo iz vašeg plastenika? Sve smo izneli sada, za sada trenutno. Posle imat ćemo još više i dalje. Poviše će da imamo papriku na otvoreno. Baš su velike, krupne, mogu da ti kažem najbolju papriku imamo u Ćukovcu. Eto, da znaju i naši gledalci iz Vranja i okoline da dođu kod vas na najbolju papriku. I šta možemo da kažemo da se najviše prodaje, šta Vranjanci kupuju? Najviše kupuju paradajz, miko i papriku. Najviše za sada, ovo sezono, ove dve nedelje kako prodaje, najviše kupuje. Vi ste ovde svakoga dana? Svakog dana, ujutru, od 7 sati do pola 11. Ja to sve prodam i idem kući, miko. Da li ste vi zadovoljni prodajom, odnosno onim koliko zaradite? Jeste, zadovoljna sam. Što donesem, ovaj, za što kažeš ti, za 2-3 sata uznem 100 evra, kažeš 10.000, 12.000. Za mene je super. Pomažu mi svi, i sin, i snajka, i mama, svi. Da, pomenuli smo malo čas mamu koja je stalno tu sa vama i ona je zapravo ta koja i dalje prva. Kako biste rekli, šta ona sve radi u vašim plastenicima? Ona i kopa i vezuje paradajz, ma sve radi, sve. Sve što mogući sve radi ona. Prva je ona. Mi po nju idemo. Godujemo. Sa nama je ovde sa susednom tezgom i vaša sestra. Ona šta ona prodaje, isto kao vi? Ona sve prodaje, miko, sve. Ma što te ne, sve prodaje. Na lepu papriku je sad donela 150 dinara. Ovako krupna iz plastenika. A ja nisam još krupna. Imam ono narandžasto, ako znate, ne, narandžasto lepe. To ću od ponedljaka, ovaj, da imam dva plastenika i od ponedljaka tu ću. A sad ovo sam samo malo sitniju donela, da malo isprodam toliko. Da li vi možda imate neku preporuku za nas šta da napravimo za ručak od ovih ovde proizvoda sa vaše tezge? Sve možete, miko, da skuvate ovaj papriku, da popržite jaja i ovaj paradajz salatu, napravite sir, jaja, ovaj, sve si uradite. Lepo je, miko. Dobro, samo to se jede, nemate drugo što, samo paradajz i krastavice, drugo ništa i paprika. Ko će sada kuvaju i pasulji i što ti ne, ne li? Vrućina? I tako, miko. Samo ono što može brzo da se spremi i da se mnogo ne... Što više i Boston, da jedemo i tako. U vašoj kući šta se najviše jede od svega ovoga? Najviše se jede, samo da vam kažem, paradajz uz salatu i ovo i paprika pržene ovo. Za sad, trenutno i ovo. Drugo ništa. Boston i... Tako, osvežavajuće malo, miko. Još jedno pitanje, šta biste vi preporučili našim gledalcima ovde iz okoline Vranja? Da dođe uvek da smo tu, da se družimo, da uzne malo, da popričamo i tako, da popijemo nešto. Sokčić i tako, da dođe. Hvala vam puno na gostoprimstvu, bilo nam je prijatno kod vas. Idete malo oko ceku gore. Hvala. Hvala vama, mi obećavamo... Ukoliko...
od 8 sati počinje. Da gleda, moja mama da gleda na Happy. Hvala puno, hvala najljepše. Evo, hvala. Mi obećavamo da ćemo sledeći put posjetiti tezgu Milankine sestre, pošto i oni dosta radi i dosta prodaju i vredne su cela porodica, pa verujem da zavređuju našu pažnju da ispratimo tokom ovog pijačnog barometra. Toliko od nas iz Vranja. Studio. Hvala Milice puno. Dobili smo puno informacije o cenama iz Vranja od naše Milice Jovanović.